Dragi naši, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujemo kako da pripremite domaću pit od razvučenih kora, ali ovaj put smo je duplo filovali, odnosno prelili smo je pred kraj pečenja sa još jednim filom. Tako da vidite kako lepo izgleda, a verujte i da je veoma ukusna. Uživajte u narednim kadrovima. Pokazat ćemo vam detaljan način pripreme, kako da i vama uspe ova pita. Nije teško. U mlaku vodu smo dodali so i sada je potrebno u brašno sipati slanu vodu i zamesiti testo. Dodali smo jaje, malo ulja, i dobro smo umesili testo. Na kraju smo još malo ulja dodali u testo. I sada ćemo ga podeliti na nekoliko delova. Ali prethodno je potrebno nauljiti dobro neki sud koji je dubok, kako se ulje ne bi razlivalo. A delimo testo na nekoliko delova, da bi nam bilo lakše posle da razvaljamo svaki od pripremljenih kolačića. Možete naravno i veće kolačiće da pravite, čak i duplo veće slobodno. I ostavili smo pola sata da testo odstoji. Sada pripremamo fil. U sir dodajemo jaja, malo soli, pošto sir nije previše slan. I otopljen margarin. Vi možete da stavite ulje ako želite ili maslac, a možete da stavite i kiselu pavlaku, na primjer. Ovo je brašno. Stavila sam veću količinu brašna da bi testo moglo lepo da se razvalja. Nema veze ako vam negde i pukne, to nije ništa strašno. I vidite, pošto ja sam namjerno pravila manje kolačiće da bih vam pokazala da zaista ne morate da se plašite razvijanja i razvlačenja kora.
Nije ništa teško, ne mora to da bude preko celog stola, možete i od manjih komada testa da pravite i ako negde pukne opet nije strašno, pita će biti ukusna, razvucite testo koliko god je to moguće. Mi smo sada koristili brašno tip 400 i ono se malo slabije razlači, ali brašno tip 500 se razlači super. I evo, meni je ona prva kora malo popucala, ali eto, mama kad pravi to je bolje. Ona ima naravno više godine iskustva u razlačenju kora, a sa strane možete vidjeti i Vukašina kako vežba. Pomalo se kore razlače sa svake strane. Posipamo otopljenim margarinom i stavljamo fil. Ivice smo odsekli. Ivice koje su malo deblje i stavljamo u nauljenu tepsiju, odnosno margarinom namazanu tepsiju. I dalje nastavljamo sa razvlačenjem. I evo, ova mi je kora već bolje uspela. Bolje se razvlači. Jer je već malo duže odstojala. Znači, slobodno ostavite pola sata, mi smo žurili, ukućani su bili gladni, bilo je potrebno što pre postaviti večeru, ali vi naravno ostavite dovoljno vremena za sve. I lepo razvucite vaše testo. Ove ivice možete da isečete nožem, a možete i da ih pokidate kako god želite. Vidite, one se same odvajaju. I vidite, ja nemam iskustva toliko u razvlačenju kora kao mama, ali nema veze, pita je bila ipak ukusna, iako je ponegde popucalo, nemojte da vas to obeshrabri da ne probate da je napravite. Slobodno kao ja ovako pravite manje kolačiće i razvaljajte testo. Pita će biti još ukusnija ako dozvolite malim pomoćnicima da umešaju svoje prste. Čula sam jednu priču da na Kosovu kažu ukoliko želite, ukoliko imate goste koji su se najavili, a koje ne cenite baš previše, poslužite ih mesom.
A ako vam dolaze posebni gosti, napravite za njih pitu. Domaću pitu od razvučenih kora ili neku drugu pitu. Pa jeste, ipak oko toga ima više, ima tu nešto. Oko domaće pite ima mnogo više posla nego oko pripreme nekog mesa i to bi trebalo i više da se ceni, jel tako? I evo, moja pita je gotova. Rerna je zagrejana na 200 stepeni. Premazala sam sa otopljenim margarinom. Kada je ovoliko pečena, znači ne sasvim pečena, sada izvadimo pitu iz rerne i sada ćemo je premazati ponovo sa smesom. Sada ćete vidjeti. Ovo su jaja koja sam posolila i u koje sam dodala kiselu pavlaku. I sad sa ovom smesom premazujemo. Ja sam baš dosta stavila, ali vi ne morate toliko, možete samo malo između ovih proreza. I vratila sam u rernu da se zapeče i sada je ova pita zaista prava bomba, pun pogodak. Nestala je za tili čas. Napravite, javite nam utiske. Puno pozdrava od vaše Milice. Prijetno!